I pozdrav YouTube isto kanal Carl Games, s vama je Luka i danas snimam Escapist epizodu 5. I nastavim gdje sam stao. Pa ću sigurno i ja, pošto nisam bio pod prve epizode. Vidi, još nisam. Zanimljivo. Doručak. Ne znam šta je ovo, neću to da uzmem. Kamion. Nemam baš neke teme sad za ovaj klip. Ajde, ja ću ovaj deo klipa da ubrzam. I vidimo se. Poz. I evo me nazad, uradio sam sad svoj posao, standardni. I sad ću vidim šta ima od ovih misija. Ko si ti? Vidi ga. Opasan. Sad ću nešto da tražim, bilo šta da nađem, da radim. Evo, inteligencija. Dobro, da vidim koliko imam inteligencije. 94, super. Dexter. Vežbanje. Sad nisam siguran šta bi mogao. Pojačat ću snagu, još 17.
Šta sad? Free period. Sad ću opet ubrzati snimak dok je ovaj free period. Pause. I evo me nazad, stigao sam do... Ovo je ručak izgleda, ili večera, ne znam šta je, nešto između. Ajde da kažem da je to ručak. Da vidim neke misije ovdje. Sad ide opet onaj posao. I ubrzat ću opet snimak. Pause. I evo me nazad. Uradio sam svoj posao. Sada mogu kao i uvijek da čekaram ko budala. Da vidim svoj profil. Mogao bi speed malo da unapredim. Pošto to baš ne radim nikad. Malo čutim, ne znam ni šta pričam više o Escapistu, pošto sam sve uglavnom rekao osnove. Ovdje ću sad malo speedu napređujem čisto onako. Da bi imao sve puno. Pa ću probam da sve kupim dobro oružje. I onda ću da pokušam da pobegnem iz zatvora. Ovo je sad uglavnom samo dosadan deo da se tuširamo.
Vidim kako sam prijatelj s Dexterom. Evo ga Dexter. 52. O, crafting note. Battery i sok. Call of Games, konačno ja. Nakon 300 godina u koja rima. Ko u Counteru Bunny Hop. Gledajte sad. I još jedan dan na brzaka ću snimim. Isto ću ubrzam one iste delove. Pregledač soba. Znači tako pregledaju sobe. Evo jedna misija. Ja mislio da mene bio. Sad ćeš malo pa kraj doručka. I ja ću sada ubrzam snimak i radim. Poz. Ja vratio sam se, uradio sam svoj običan posao, kao i uvek sve obično. Ja sad ću još malo trčim. Speed mi je mnogo slab. Malo sam se bio zamislio, pa sam zato začutao.
Sad, ja znam da se jedno mnogo jako oružje pravi s pomoć čarape. A to je ono što sam ja bio otkrio, to je ovo. To je ovo. Treba mi battery, pa ja svako mogu lako da nabavim, jer, to jest čarapu, jer radim kao taj što pravi odeću. Da vidim koliko im je profil. Ajde, dovoljno je. Alo. Ima baš od tebi iz inata. Lighter, pa to je jednostavno, druže. Ja sam malo bio i vežbao pre njih, ali neka. Pojao sam onu bananu koja mi dugo stoji u inventoriju. Ne treba mi to. Dobro, da vidim šta sad, free period. Mogu da uzmem onaj lighter što imam ovdje. Ali ja uopšte imam lighter. Tek sam sad provalio da nemam lighter. Da vidim šta sve imam. Sok. Tab of bleach. Duct tape. Ništa, ja ću probati, ja nađem sad ovaj upaljač. Eno ga jedan što prodaje. Imaš upaljač. Vidim ti to u očima. Aj, kako smiješ da nemaš upaljač? Si ti taj isti? Evo ga će Lavko. Šta je sve ima? Ovaj prodaj samo neke pilule. Drogiraš. Ništa. Ja sam pljačkaš. Nema ništa. Ovo moram brzo da izvedem. Ne smije niko me vidi. To nije me video. Ha, koji sam genije, s druge strane zida sam stojao. Imam bottle of medicine, ali ne vidim baš svrhu. Ne znam šta sad da radim, iskreno. Nemam ni šta da radim. Ajde da vam pokažem sve poslove. Ovdje ima kuhinja, onda ovdje radite kao... šta ja znam. Pošta. Ovdje sađujete veš, ja mislim da sam to radio. Ovo je moj sada posao, to vam je ono kao... obućar. I ovdje kao... sam ja to beše radio, ne znam, nešto valjda... jesam, ono, čistim po bašti. Znači, to su tih 5 poslova. Sada ovdje je ručak, onaj takozvani. Koji se jede sat vremena. I opet ću ubrzati snimak. Pause.
Evo me, opet sam završio posao. Ovo je jedno 10. put koji ja pauziram snimak. Ali nema veze. Sve ovdje nema ništa. Ali nemaš ništa. Ono timber je drvo uz pomoć kojeg se pravi najjače oružje. Ne znam sad što da radim. Da, zaboravio sam napomenim jedan posao, bibliotetičar. To vam je kao ono što sam ja bio radio, to mi se nije dopalo. Onda imate ovo, valjda posao za... Ne, to nije posao. Imate ovaj posao što rade samo policajci. Supplies. I koliko imam? 99. Veoma impresivno. Još malo pa će kraj epizode. Dvoje nedostaju. Ajde vidim samo šta prodaju. Duct tape. Sada ja to ne želim. I ne pregledaju moju sobu. Evo ga Dexter, komšija od mene. I ništa ljudi, to bi bilo to od ove epizode Escapist. Ako vam se svidjelo, ostavite like, share, subscribe i vidimo u sljedećoj epizodi. Poz!